Ćao svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas ponovo radimo modni žiri, ovoga puta sa domaćim zvezdama. Nadam se da će vam biti zanimljivo kao i prošli put. Možemo da počnemo odmah. Ovako, krenut ćemo od Lepe Brene. Što se ovog ovdje outfita tiče, meni je zaista odličan i nemam nikakve zamjerke. Sviđa mi se jako ovdje frizura i kompletno ceo styling. Ovako bi trebalo uvek da se oblači. Ja kad uzem u obzir da on ima 50 nešto godina, tu nema šta da se mnogo komentariše. Isti slučaj sa ovim ovdje outfitom. Eventualno bi možda ove rukave skinuo, pa da ima samo taj kao gornji deo bez tih rukava. Tako bi možda bilo potpunije i bolje. Frizura na prošle fotografije je bila bolje nego na ovoj, ali svakako je odlično. Super je sve, zaista nemam reči. A ovaj ovdje outfit nekako... Nisam baš najsrećniji s ovim ovdje outfitom, ni sa frizurom, nekako mi se ne dopada. Ne volim, generalno nisam pristalica tih ogromnih, dubokih cipela, a dobro, ona to sebi može da dozvoli zato što ima jako duge noge, ali ne sviđa mi se ni ovaj, ni gornji deo, ni suhne. Generalno ovaj outfit mi se ne sviđa, onaj prvi sa prve fotke mi je bio zaista fenomenalan. Ana Nikolić, pa ona je jedna lepa i negovana žena. Kako ona to voli da kaže, stvarno je zaista lepa i negovana žena, super je ovaj outfit ovdje, mnogo mi se dopada. I cipele i haljinica, ova crvena, nije to ništa loše, super je ova frizura, kada je skroz ravno kosa, meni se dopada. A što se ovog ovdje outfita tiče, ovdje je ona nešto slavila, sad ne znam tačno šta, tako da zaista mi se sviđa jer ovo je neko letnje doba. Možda bi bilo bolje da je ovdje pustila kosu, a da je ovoga puta neke krupne lokne, onako možda čak i neuredne krupne lokne, da je stavila, mislim da bi nekako bio pun pogodak, mada ovako sajesta nije loše i vidim da je Ana u odličnoj kondiciji. A što se ove ovdje fotke tiče, ovo je bio spot sa pesmom Voli me i zaista u spotu se to jako dobro slikalo, tako da nemam nikakvih zamjerki. Nije ništa loše, zaista. Super je ta frizura koja mi se na prvi pogled nije dopala, ali zaista u spotu je to izgledalo odlično. Ovako, tražili ste mi da komentarišem Muću. Ja njega sam skoro tek otkrio i saznao čim je se on bavi. Što kaže Jelena, nekada se stvari same u sebe nazovu onako kako treba. Muća mi nikako ne izgleda dobro, a nisam, zaista imao sam jako puno problema da nađem kako ceo izgleda, nisam mogao nigde da nađem. Googlovao sam pola sata i našao sam ove fotke na kojima on sedi. I tu nema šta modno ništa da se komentariše, ne dopada mi se jedina frizura, eto, to mogu da prokomentarišem zato što se ništa drugo ne vidi. Ni na ovoj ovdje fotki, a ni na ovoj ovdje drugoj. Tako da, ništa mi tu nije spektakularno. Može da, malo da povede računa o sebi, onda sam saznao da je gamer i po ceo dan samo sedi i snima videe, pa mogo bi malo da se pokrene, možda bi mu bilo bolje po izgled. Tako da, to je to što se tiče Muđe. Kad smo kod YouTubera, evo da prokomentarišem i Vinu. Vina mi je nekako jako zanimljiva. Pogledao sam par njenih videa, međutim ja nju ne pratim jer ona je više za devojke kanal, tako da nema tu materijala za mene, ali... Dopada mi se jako kako se ona šminka, to je to nešto sve čudno, ona voli da sve šljašti, da sve nešto sija, ali to sve nije dobro stoji, ta frizura voli da je što šarenije i tako dalje. Nije ništa loše, zaista mnogo mi se sviđa, super je način šminkanja, totalno je drugačije, ja jako to cenim. Ona stvarno zna šta radi, ona ima i taj Vina box paket, Vina style za šminku, valjda se tako zove. I možete da poručite čak njenu šminku, tako da super je sve to. A ova ovdje fotka nju sam našao pre neki dan na Instagramu i mnogo mi se dopada. Stvarno za kućnu varijantu je fenomenalno i šolja je čak zanimljiva. Pa sva je ona u tom nekom fazonu i mnogo mi se sviđa ta njena energija i kad bi svi imali tako pozitivnu energiju kao ona bilo bi jako dobro. I stižemo do Tanje Savić. Što se ove prve fotke tiče... Nije loše, zaista nije loše, ali nije ni dobro. Jako mi se sviđa ovaj kaput i ovaj gornji deo, suknja mi se ne dopada i cipele su mi malo bez veze. Ne idu mi nekako lakovane cipele na sve ovo, ali možda samo suknju kada bi promijenila, možda bi to bilo mnogo bolje. Da je, na primjer, možda čak da i bela suknja, može.
A da su cipele u boji ovog kaputa, mislim da bi bilo idealno. Ali svakako nije ovako loše, ali eto onako možda bude još bolje. Što se ove ovdje fotke tiče, zanimljivo mi je, ali... Zanimljivo mi je, ali mi se ne dopada, eto. Čudna mi je mnogo ova haljina, ne dopada mi se... Nikako, ni s ovim ovdje kao kristalima na grudima, ni ova mrežica, ne volim ja te ni mrežice. Nije loše, verujem da je to uživo bolje izgledalo nego što je na ovoj fotki, tako da neće tu mnogo da se zadržavam. Nije loše, može mnogo bolje. A ovdje, ne znam koja je ovo godina, koji je ovo mjesec, stvarno ne znam, tako mi izašli, morao sam da skinem ovu fotku da vam prokomentarišem. Mnogo, mnogo, mnogo mi se dopada. Pogledajte samo tu frizuru. Frizura je ovdje besprekorna, kao milion dolara. I haljine, dobro, ovo je verovatno bilo ili neko snimanje ili neki nastup, nemam pojma. Nemam apsolutno nikakve zamerke. Ovdje mi izgleda božanstveno, nema potrebe da se farba u drugu boju, njoj crna najbolje stoji i na početku je bila crnka. Tako da ova ovdje frizura je odlična i haljinica, sve je super, tako da nije loše. Ovako, stigli smo i do Saše Popovića, njega ste mi također tražili. Što se tiče Saša Popovića, ja ne mogu tu da kažem zaista ništa loše. Imao je on situacija kada je dolazio i loše obučen. Ovo ovdje fotka, ne znam šta je, sa nekog slavlja, verovatno. Nemam pojma. Crno, nema tu greške. Sviđaju mi se njegovi kaiševi. On pogotovo ima neke one velike Philip Lane, mnogo mi se sviđa. I ovo nije, ovo ne znam koji je, ali zaista sviđaju mi se njegovi svi kaješevi. I ovo je sve crno, nema tu šta da se pogreši. Dobro, ima on dosta godina, tako da kad to uzem u obzir nemam nikakve zamerke. Ja kažem, kad bi moj otac izgledao ovako, bilo bi idealno. Isti slučaj s ovom ovdje fotkom, mnogo mi se dopada. Ovo je fotkanje, verovatno za neki editorijal. Kako je dobra košulja, nemam reći, ja bi ovu košulju nosio stalno. I super mu stoje ovakav oblik naočara, ovo je verovatno Ray-Ban. Tako da, to bi bilo to što se tiče Saše. Kada sam čuo koga ste mi sve tražili da prokomentarišem, mislim, zato pola njih i neću da komentarišem ovoga puta. Ja ne znam prvo ni ko su ti ljudi, ni zašto su uopšte tu. Kaže, komentariši Simonidu, komentariši Macu Diskreciju, komentariši neku Suzanu ili Slavicu i tako nešto, nemam pojma, te neke sparova. Ja zaista nemam šta njih da komentarišem, oni meni nisu poznate ličnosti, niti ih gledam. Uostalom, kada ukucam nešto na internetu da izađe o njima, tu izađe samo neka golotinja. I kako ja uopšte da komentarišem styling nekoga ko je u 90% vremena ko. Tako da, ali evo, prokomentarisat ću Jelenu Krunić, uspio sam da nađem fotke u kojima je obučena. Mislim, po znacima navode obučena. Ovdje na ovoj fotki vidimo da je obučena, zaista nije loše, ali jednostavno ona, meni je neko, ja sam je vidio i uživo, zaista, tu je nula ženstvenosti i nikako mi se ne dopada. Što se tiče stylinga, kao stylinga, ok, ali nekako ne dopada mi se taj ceo njen stav i tako to ponašanje, ali dobro, to je njen neki stil. Ova ovdje fotka, nije to loše za neko fotkanje, a ovo je verovatno bilo pojavljivanje u nekoj emisiji, tako da je za to zaista loše. Što se tiče nekog časopisa da se slika u ovome, nije loše zaista. Dopada mi se ova haljina, međutim ja koliko vidim ovdje ispod ne postoji donji veš. Nije loše, ali uopšte nije ni dobro. Frizura mi se dopada ovdje. Ima taj neki scary look, ali zaista ona je scary kako god. Goga Sekulić. Ako neko zna da greši, Goga zna zaista da greši. Kada sam vidio onaj spot Mokra iz Nojava, tada sam se šlogirao, bukvalno sam imao traume posle toga. Ja kažem, ne sam da uključim kako god krene taj spot, ono na Mixu, na YouTube, odmah ga prebacujem, zaista imam traume od tog spota, nemoguće mi je da je to rađeno u 2016. godini. Ali, evo da prokomentarišemo i styling. Ovo ovdje mi se ne dopada, zaista, to crno, a tek frizura, da ne komentarišem uopšte. Mislim, nije vredno pomenu uopšte, zaista mi se ne dopada. Ova ovdje fotka, ona je tu verovatno bila u nekom izlasku, ne znam. Ništa mi se baš ne dopada, kad vidim ovu torbicu, kada vidim sve ovo ostalo, nikako mi se ne slaže, ništa ni sa čim.
Meni ovo stvarno mi je ružno, jako mi je ružno. A ova ovde fotka mi je zaista iznenađenje godine, što se, ma kakve godine, milenijuma, što se tiče Goge Sekulić, zaista je dobro, može mnogo bolje, haljina nije nešto najidealnija i nije my cup of tea, što se kaže, ali nije ni loše. Kako, ja kažem, kakve ona imala ispade, kakve imala kombinacije i provale, ovo je zaista odlično, tako da sviđa mi se i frizura ovde. Moram da kažem da sam Gogu Sekulić jednom sreo u Ušću i da je tada izgledala bolje nego ikada. To je bilo sad zimus i imala je neku bundu dugačku, a frizura je bila odlična, ispeglana kosa, a šiške su je bile spuštene, mislim ovako razdeljene, ali spuštene i blago uvijene. Tako da je to pokrilo to čelo koje je jako visoko i zaista ceo outfit je bio mnogo dobar, bukvalno sam pomislio da je došla sa nekog fotkanja, sa nekog editorijala, mada nikad se ne zna. Indira Radić mene zaista oduševljava, ona izgleda bolje nego ikada. Ovo je sa nekog spota ili nekog artworka, zaista mi se dopada. Nemam, apsolutno nemam nikakvu zamerku. Ovde tek nema nikakvu zamerku, ova haljina je besprekorna, frizura odlična, nije mi se dopadala pre, ona njena frčkava i ona prvo ulazi kosa pa onda indira, ali zaista sada mi se sve dopada kod nje i dovela je liniju do savršenstva. Ova ovde fotka isto je jako dobra, haljina je zanimljiva, za scenu to je sve pun pogodak, frizura milion dolara, šminka isto, Minđuše zaista to, takvo oduševljenje da jednostavno nemam reči. Aleksandra Prijavić, ona ili greši ili je pun pogodak. Ova ovde fotka je pun pogodak, ovaj kombinezon je bukvalno nikakvu zamerku, nemam, sve mi se ovde dopada. A što se ove ovde fotke tiče, nije loše, ali nekako meni iskreno ove cipele uz ovu haljinu ne idu. Ovaj ovde styling mi se nikako ne dopada, ni ova majica, ni čizme kao čizme su dobre i one su sad kao jako moderne, zato ih svi nose, ali one generalno ne stoje svima. Njoj stoje, ali da je gore imala nešto potpuno drugačije. Maja Nikolić, pa ono, ja mislim da ona, da je jedino izgledala dobro samo onda na početku karijere u onim baroknim haljinama iz pozorišta. E, tada je dobro izgledala, a ovo ovde i ta poza, mislim, stvarno to ne razumijem. To, takvu iskolačenost i takvu facu izbezumljenu, kao da je videla duha. Apsolutno mi se ne dopada ni frizura, ni haljina, ni ova ogrlica, ni nokti koji se ni sa čim ne slažu. Blagi užas. Ovo ovde tek da ne komentarišam, ovo jeste neka kafana, ali ovo nije ni za kafanu. Gde je našla ovaj korset? Gde si, ženo Božija, to našla? Užas. Ovaj ovde outfit isto, bukvalno. I onda vidim Maja Nikolić u modnom žiriju, jao, strašno. Pa ovo je katastrofa, nemam apsolutno reči koje mogu da opišem ovaj užas, tako da to bi bilo to. Marija Šerifović, što se tiče Marija Šerifović, meni je zaista nezahvalno nekako nju da komentarišem, jer ona meni nema tu šta da ponudi da se ja nešto preoduševim. Nemam pojma. Evo, ovo je valjda iz Setre. Sve je crno, tako da ne može da se omane tu. Ovo ovde stane neki sa ulice. Okej, ovde mi se mnogo sviđa frizura, moram da kažem. Ovo ću ja ovakvu frizuru. Frizura je besprekorna. A ovo ostalo mi se ne dopada. Patike kao patike mogu zasebno da prođu, ali ovo mi se ne dopada, ali nekako to je njen stil, to je ona. Ja nju zaista ne mogu da zamislim u haljini, u nekoj suknji normalnoj, u cipelama na štiklu. Volao bih da je vidim jednom u tom izdanju, ali ne verujem da će mi se to ikada ostvariti. Što se ovog ovde outfita tiče, ovo mi je neverovatno loše. Bukvalno toliko da nemam, ne znam kako da se izrazim. Ova frizura je užasna, užasna, ne mogu uopšte da razumijem tu frizuru. Drugo, ova kožna jakna mi se ne dopada. Ova Texas košulja mi se ne dopada, to jedno uz drugo ne ide. Ne znam, Marija, šta ti se ovdje desilo, zaista nemam komentar. Dragi moji, ovo bi bilo sve što se tiče današnjeg videa. Ako vam se video dopao, obavezno lajkujte i prijavite se na moj kanal za još sličnih videa. Ja vas sve puno pozdravljam i vidimo se narednom prilikom. Ćao!